Šta te, dačko, radeš? Ja, gospodo, igram za reprezentaciju firme. U 3 na 3 u košarku, to jest u basketu, ajde. O, košarka. Dobro. Vidio sam dopis, to je u subotu. S kim prvo igramo? Pogodite. Sa matičarima. Ja. Još ako izgube, izgube, a ja sam i ti nalazimo na tribinama, da se crvenemo zbog njih. Poći svega što smo radili za košarku u ovom preduzeću. Sve balkanski, sve arhivski, sportski susret. No, ono, ti ideš uljan pa gledaj, brate mili, kažem ti, cijela jedna soba, trofejna soba je zovu, puna naših plaketa. Nije to ista košarka koja je danas, on stao, on gleda NBA, je li tako? Pa gledaj. Ok, Savić, kad te u septembru spuca po ruci, razumeš, ti te do juna ne možeš upustiti stopno bacanje, ni šut kad sam na šut. Pa pitaj Gregora Fučku kako je prošao. Ja, to je bila prava igra. Da, jasno mi je. Jasno mi je, znači imamo isti pattern koji do sada, znači sve što je bilo u vaše vreme je bilo nekako iz nekog razloga jako super muški i jako dobro, a onda sve što se desilo u mom vremenu je sve nekako jako za curice, jadno. Ma, i bedno. Ne, ali tako, a kad je to tačno, ne govorim ja to da bi je isticao naše, nego kad je istina jedna, kako god je okreneš, vidiš je. A ostalo nismo, mi to radili zbog sebe. Mislim, nisu samo ja i Đoko igrali. Bio je timski duh, živilo se za... Za firmu. Tako žrtovalo je. Se za firmu. Tako, imali smo neko poštovanje za svoju firmu koja me je lepo branila. Ja sam znao na 49 stepeni dok je sve ključalo u rimskim šančevima iz mene. Ja sam znao da dolazim u smokingu na posao, na sastanak sa nekim, recimo poslovnim partnerima iz Slovenije. I šta. Tako je. Tako sam ja dolazio na posao. Pogledaj njega kakav dolazim. Ma uža. No, dobro, ne dolazim ovako stalno. Šta sad zezate? Pa moramo da vežbamo iza na košu, da treniramo, malo da se uigramo. Mi smo vežbali. Mi nismo trenirali. Da. Mi nismo trenirali. Ali mi odradimo trening van radnog vremena. I onda se presvučemo, okupamo se onim bačvama što su tamo i onda dođemo mi na posao i radimo. I pobeđivali po turnirima. I pobeđivali. I pobeđivali. Dobro. E, to je odnos. Bravo. To je pristup. Bravo. Sve me zanima jedna stvar, ako možete da mi objasnite. Znači ovako, ko je ta... Ko je taj dream team, fantastični, iz ovog našeg preduzeća, koji je išao diljem planete i osvajao sve žive turnire? Ko je tu još igrao? Razni su se menjali u raznim takmičarskim ciklusima. Bili smo ja, Dragan i ovi ostali su se menjali. I ovi ostali, dobro, ajde. Dobro, vi, Dragan, ostali. Ajde, recite mi, na primjer, evo, spominjali ste, gde je bilo 120 zemalja? U centralno... Banguji, Centralno Afričkoj Republici. Centralno Afričkoj Republici. I sve ste ih pobedili. Šestnik, dobro. Po 20-30 razlike. Dobro. I ko je tamo igrao? Pa igrao smo ja, Đoko, ja sam zvao i moj Brka dosta. U Prajo bio Kićo, Plećaš, ko su još bili Brke? Mislim da je bio pokojni Skans i bio Moka, bio Ratu Tvrdić, bio Simon, bio Plećaš. Mi sam rekao, Krešić Osić. Pa da. A recite mi, a Trstenik, što ste pričali kad se hala 80, šta ste rekli? To je bilo nešto ovako, u prolazu samo smo osvojili. Da, neko nije, mislim, nije bilo sad tu, ne znam kako. Ne, zanimljamo. Dobro, igrali smo ja, Đoko. E, aj taj deo, ja, Đoko, da preskočimo. Ko je igrao? Pa bio, ja zvao, ajde, bilo mi, gledaš, brata, tetke, moga, Dankova, Jance, Tječana, u Zagrebu živi. Onda ti je igrao onaj Brada Divac, igrao Žaki Paspalj Paljo, igrao Saki Đorić Malijan iz Beograda, igrao pokojni Dražan Petrović, Toni, jedan mali je Splita, Dino, Sobin. Čekaj, stavi, Toni Kukoč je igrao. Jel Kukoč se prezivao? Kukoč, stari mu radio u Dalmacija Cement. To je bio, onako da kažem, taj imao nekog talenta. Toni Kukoč imao onako talent? Da. A otkud oni, mislim, kako ne razumem? Izvinjamo se, kako dođe jedan čovek koji igra u NBA ligi ili igra u reprezentaciji svojeg? Zašto bi neko normalan na ovom svetu došao da igra za naše bedno preduzeće? Kako vi to privolite? Šta vi njima kažete? Zato privolite. Zato što mi zbog naše ljubavi prema preduzeću, kako bi te rekao, mi smo kod njih izazvali želju za ljubavlju prema vašem preduzeću. Ajde, tako to da formuliš. Tako je. Želju za ljubavlju prema vašem preduzeću. I za igru, ali moraju da imaju ljubav prema igri košarke. Dokazivanju. I dokazivanju. Jedan Žarko Paspalj je zbog vas osetio nevjerovatnu ljubav prema našem preduzeću, ovom bednom. Ali i igri košarke. I došao da igra. Zašto bi on došao da igra? Zato što svako, pa jedan Žarko Paspalj,
koji u stvari pripada arhivskom okrugu Pljevlja. Pljevlja. To. I on ima papir kod nas koji treba da se... A... Zato je Vasiljević naš savezno, jel? Neko treba da potpiš, nekom treba pečat, nekom treba ŠV obrazac O4, nekom treba ovo, nekom treba da se pogura. Ili za nekog svog bliže. Ili ne moraš. Ne mora on uopšte. No, može on svaki da sedne i da kaže, slušaj, imam drugi obaveza. U redu, druže, imaš drugi obaveza. Evo ga, tvoj predmet ide na dno, pa ti gledaj, čekat ćeš 5, 10, 25 godina. Koliko ti misliš? Da ti se reši i tako dalje. Pa šta mi, da smo je to jedina zemlja koja to radila? Je li još su radili? Preduzeća. USA Archival Agency. Da? Su igrali Larry Bird. Znaš ko je Larry Bird? Znam ko je Larry Bird. Magični Johnson. Da, da. Šta je, za arhivatore njihove? Tako je. I njih smo to ukli. Pa, pa ja to, evo Paljo naš. Vrhunski momak. Razumiješ ti, nema tu šta, ali šta ja mogu kad su papiri, papiri. On hoće da napravi teren između zgrada, a tamo da bi drugima bilo dobro. Može, ne kažem ja. To je lijepo i plemenito. Ali treba pečat, potpis. Razumiješ? Dobro. Da rezimiramo. Ucenjivali ste ljude i posle preuzimali... Prvo da se bezobrazan sram te bilo. Ja bezobrazan. Ja ucenjivo ljude. Ja bezobrazan. Imate punu sobu trofejnu, što kažete u Šuljmu. Zlata, trofeja, prošli ste ceo svet, ste obišli. Oznojili se niste. Kako vas nije sramota? Mi se oznojili. Pa niste se oznojili. Mi smo najveći teret podnijeli to. Mi smo funkcioner KSS. Šta je tebi, Stinor? Pa to treba svakog od njih. Treba primiti u firmu da on radi za preduzeće. Nudili smo kako privremeno, povremene. Ili da neka, ako neko hoće za stalno. Ako primiš za stalno. Šta ako se on predomisli, šefne? Daleko je Amerika, druže, karijera i milione. Ovo ti je siguran posao. Tako pa da li ti? Rađe sad 100 miliona ili da imaš sigurnu platu 40 tako godina? Je. Pitam te ja. A ja i Đoko strepimo, drhtimo. Noćima ne spavamo ako neko od njih hoće slučajno da ostane za stalno zaposlen. A strategija na terenu, pa on mi kod tuke išli da nije bilo nas dvojice. Pravite kako smo mi napadne pravili odmah. Zona, arhivska zona. Po to se uči sad na američkim koleđima, arhivska zona. E, u redu. USA. Ali vi, znači niste te trofeje osvojili, realno niste osvojili to na terenu. Kao što ću ja sutra da pokažem ko je ko, ko je gde, ko koliko vredi i ja, evo ja vam potpisujem da ćemo ja, Sloba i Borko sutra uzeti gradski turnir u 3x3. Daj, Borkić, nemojte se brukati. Ajde. Kaj, šta će? Šta? Pa evo sad nas, evo dvojica da izađemo, evo Živko, pijani Živko, da izađe, dobili vas trojica. Ne može, Živan ima povredu, ima pivo u kolenu, sliva mu se. Šta vas dvojica? Šta vas? Šta vas dvojica? Nemo ste se sagnete kad nešto ispade, pa ste vi normalni. Pa nas trojica bi vas, ne, glupa mi je reći, pobedili, sahranili. Znači, sahranili, uzmite treći koga hoćete, iz malih nećete izaći. Eto. Koga hoćemo? I onda on sa spoljnje linije samo prodire unutra i to je to. Gdje su mi semenke? Bravo! Evo je Đoko. Gdje su mi kokice? Bravo! Evo ti kokice. Tako. Bravo, Draganče, bio si odličan. Bravo, Đoko, i ti si bio odličan. I ti si, Aleksej, bio vrhunski. Samo da bi igrao s nama, moraš se ugojiti malo. Tako je, malo. Jesmo sad okej, momci? Do. Kako je okej, kako nismo okej? Gledaj. Izvolite. Izvoli predmet, je riješen, hvala ti. Puno. Javi se kad dođe, živ bio. Naravno. Vidimo se. Fin momak, ja ti kažem. Nije fair! Čovjek igra u NBA, pa mi nije fair! Hoću revanš! Ko još čeka da mu se reši predmet? Sad ću ti reći, čekaj. Bjelica Nemanja, Bogdanović Bogdan, Bogdanović Bojan. Ću, imamo i Peđa Stojakovića, nismo mu riješili, ne pamtim. Može, kad god hoćeš!